Dobroveče svima. Veče. Dobrodan još uvijek. Dobrodošli u posljednju tribinu u ciklusu, u ovom ciklusu autonomne zone kulturnog centra CK13, omladinskog centra CK13. U okviru programa Svakodnevno je političko imamo tribinu Da li dišemo isti vazduh? Iako je ideja bila da predstavimo neki lokalni kontekst u Zrenjaninu, malo ćemo i proširiti priču sa tim šta zapravo znače te male lokalne borbe i na koji način možemo da ih na neki način ukrupnimo. Sa nama su danas Jovan Rajić iz Rerija, advokat i predsednik upravnog odbora, Mirko Popović, programski direktor Rerija, Dušan Kokot iz građanskog preokreta iz Zrenjanina i Zorica Radišić, profesorka biologije i građanska aktivistkinja. Želi neko od vas ukratko se predstavi? Ok. Ja bih počela, hajde sa Jovanom možda, da nam kaže ukratko kako je tekao kako je tekla prepiska sa organima vlasti što se tiče Limlonga i šta je zapravo sve ono što je rađeno mimo zakona i na neki način da nam ukratko opiše kako je izgledala cela ta procedura. Hvala. Dobar dan svima i hvala na pozivu i na tome što se interesujete za ovu temu koja je nama svima jako bitna, iako nismo Zrenjaninci, saosećamo sa vama i delimo, možda ne u potpunosti, ali u velikom delu delimo vaše brige i vaše brige su opravdane. Prepiska sa organima javnih vlasti i dalje teče, ja bih rekao teče svakodnevno. Evo danas smo dobili poslednju u nizu odluka, naravno odbijajuću, gde je naša žalba kojom smo se zapravo žalili na odluku kojom je potpuno nezakonito, naravno, obustavljen postupak procene uticaja na životnu sredinu, što naše pravo ne poznaje, o čemu će Mirko više govoriti. Dakle, prepiska je kontinuirana, intenzivna i svodi se otprilike na to da jednim većim delom nama organi javnih vlasti uopšte ne priznaju pravo da budemo stranka u postupku, a u onom manjem delu, kada to nije odbacivanje nekih naših zahteva, svodi se na to da nam se odbijaju zahtevi kao neosnovani, naravno bez nekog razložnog, da kažem, obrazloženja, jer ako bismo ušli u taj deo materijalnog prava i onoga na što se mi pozivamo, tu bismo svakako bili u odnosu na onu drugu stranu u prednosti, upravo zbog svih argumenata koje mi svi ovde zajedno ističemo od kada je krenula realizacija ovog sumanutog projekta. Ja bih se vratio na sam početak dogovora, da tako kažem, između Republike Srbije, jer je ovo projekat od nacionalnog značaja, tako je barem predstavljen od strane vlade Srbije i svih oni koji su išli da se slikaju kada je fabrika kada je polagan kamen temeljac za fabriku. Dakle, projekat od nacionalnog značaja za koji mi do dana današnjeg ne znamo šta u praksi znači. Dakle, ne postoji neka uniforna definicija projekta od nacionalnog značaja. Mi smo imali, recimo, u Beogradu, Beograd na vodi, gde je suspendovan u potpunosti pravni sistem Republike Srbije, gde se primenjuju neki posebni propisi, do situacija kada je neki projekat značajan za lokalnu zajednicu. Ja bih rekao da je ovde sa Zrenjaninom i sa Linglongom situacija negde između, naravno, naslućujem, obzirom da nemamo preciznu, kažem, ni definiciju, ni odgovor od vlade Srbije šta ovo zapravo znači. Mi smo u nekoliko navrata pokušavali da dobijemo
da dobijemo informaciju. To ni dan danas, to ni dan danas nismo dobili. Dakle, uvek vraćam priču na taj početak, na potpisivanje tog memoranduma o razumevanju između dve ugovorne strane. I laici znaju, nije uopšte potrebno ulaziti u neku dublju pravnu analizu. Ugovor predstavlja, dakle, saglasnost volja dve strane. Imate određena prava, imate određene obaveze koje morate da ispoštujete kada potpisujete neki ugovor i tu se negde nalazite, naravno, na sredini. U ovoj situaciji to nije slučaj. Imajući u vidu da se Republika Srbija obavezala unapred da je dala jednu ozbiljnu količinu i na kraju ozbiljna je vrednost zemljišta koje smo dali u svojinu stranom investitoru. Poklonili, tako je, bez naknade praktično poklonili, gde bi logično pitanje bilo šta dobijamo za uzvrat. Ne dobijamo ništa. Dobijamo obećanje da će neko sa druge strane uložiti određenu količinu novca, miliona u taj projekat, da će zaposliti jako puno ljudi. Međutim, to su pretpostavke, to nisu obligacije, to nisu obaveze koje su preuzete, koje ako ne ispunite, plaćate određene penale, uslovno rečeno, ili snosite bilo kakvu odgovornost. Ne, vi obećavate da ćete učiniti sve što je do vas da to ispunite, ali ako ne ispunite nikom ništa, vi ste stekli zemljište u svojinu. Dakle, već na samom startu dovodite sebe u nejednak položaj sa drugom stranom i sebi praktično sužavate, odnosno uskraćujete mogućnost da na bilo koji način kasnije, ukoliko se sa druge strane ne desi ono što očekujete, vi možete nekim pravnim sredstvima da reagujete. Drugi ozbiljan problem koji se ovde javlja, a sa kojim se mi suočavamo od trenutka kada ulazimo u ovaj projekat i kada počinjemo da ga pratimo, jeste nedostatak informacija. Dakle, to ne prati samo ovaj projekat, ali je karakteristično za sve ove državne projekte koji su, da kažem, sumnjivi, odnosno problematični, da li sa aspekta finansiranja, da li sa aspekta ovog koji mi posmatramo konkretno, zaštite životne sredine. Dakle, vi ste uglavnom u mraku. Nemate informacije, državni organi, organi autonomne pokrajine, lokalni organi, trude se da vas drže u mraku, što automatski budi sumnju da tu nešto nije u redu i da se nešto valja iza toga što se događa. Dakle, nedostatak informacija, odbijanje druge strane da sarađuje sa vama i konačno ono što sam i malo pre rekao, prosto negiranje prava svih nas da budemo učesnici u ovom postupku, što lokalne zajednice, što lokalnih organizacija, što nas koji se, dakle, ovim bavimo, da kažem, sa distance, ali vrlo aktivno. Dakle, jedno potpuno odsustvo transparentnosti i želja da tako i ostane. Kada su u pitanju same građevinske dozvole, a to je ono što sam ja u stvari trebao da pričam, a tek sad dolazim do toga, mislim da je vrlo bitno bilo reći sve ovo na početku da bi se onda došlo i do ovoga. Kako je ceo ovaj prethodni period tekao, tako i teče ovaj postupak izdavanja dozvola. Ja ću reći i mislim da ne preterujem kada kažem da je ovo, nije ovo, dakle, teorija zavere, ovo su pokazale sve dozvole koje su izdate do sada. Dakle, mi na jednoj strani imamo grad Zrenjanin,
autonomnu pokrajinu Vojvodinu koja u drugom stepenu odlučuje po svim ovim našim žalbama, tužbama i svemu ostalom, i Republiku Srbiju, koji su, dakle, otvoreno na strani investitora u smislu da se tolerišu sve nezakonitosti koje investitor čini na terenu i bezočno nepoštovanje propisa, o čemu ću malo kasnije govoriti. Dakle, imate potpunu neprimenu propisa od strane države, odnosno lokalne samouprave, i jedan komforan položaj investitora da u takvom okruženju i u takvoj situaciji može da radi ono što mu padne na pamet. Dakle, prećutno se država faktički saglašava sa tim što investitor radi. Šta investitor radi? Dakle, opet sad kažem, kolega Mirko će govoriti o proceni uticaja koja je, dakle, ovde u centru priče i koja je najočitiji problem celog ovog projekta. Ja bih se zadržao na ovom delu oko građevinskih dozvola. Ovaj projekat realizuje se u faznoj izgradnji. Dakle, za svaku fazu postupka izgradnje izdaje se posebna građevinska dozvola. To je opet vezano sa procenom uticaja na životnu sredinu, odnosno sa izbegavanjem da se ista uradi na početku, jer je to prosto procenjeno da je lakše raditi na ovaj način. Međutim, čak i te bazične stvari, ako zanemarimo procenu uticaja, ako uzmemo samo građevinsku dozvolu za prvu fazu gde se radi, ne znam, za portirnicu, za trafostanicu, za neke najbanalnije objekte, čak ni tu nije poštovan propis. U kom smislu? Vi imate, znači, kada dobijete građevinsku dozvolu za određeni objekat, poslednja faza pre nego što krenete sa izgradnjom jeste prijava radova koju vi šaljete nadležnom organu, nameravam da krenem sa izgradnjom radova, onda oni vama izdaju potvrdu i kažu može, imate građevinsku dozvolu, izdaje vam se potvrda, možete krenuti tad i tad. Mi smo stalno dobijali od aktivista sa terena slike koje potvrđuju da investitor nije poštovao čak ni ovo. Dakle, da je kretao sa izgradnjom pre nego što je građevinska dozvola postala uopšte pravosnažna. Dakle, nije mogao da sačeka ni dan, dva, da građevinska dozvola postane pravosnažna, pa da krene sa izgradnjom kada je mogao. Desilo se zapravo, ne znam da li je to prva ili druga faza, kolega će precizirati ako se seća, ali da smo mi uložili žalbu, u trenutku kada uložite žalbu na građevinsku dozvolu, ona ne može biti pravosnažna dok se ne odluči po vašoj žalbi. Dakle, mi uložimo žalbu, dozvola ne može biti pravosnažna, ne može se graditi po toj dozvoli, ne možete da izađete da radite dok se ne odluči, na koji god način da se odluči, ali ne možete da radite. Mi smo dobijali slike od lokalnih aktivista gde su oni radili i pored toga. U više navrata smo kontaktirali i inspekciju građevinsku kada utvrdimo da se radi mimo građevinske dozvole. Naravno, konkretna aktivnost, bilo kakva, neću sad daviti sa teorijom i sa onim što smo dobijali kao odgovore, konkretna aktivnost, bilo kakva, je izostala. Vrlo je teško u takvoj situaciji kada imate čitav sistem, dakle, naspram vas boriti se, ali ja hoću da kažem i time ću završiti ovaj uvodni deo, da mislim da smo na dobrom putu svi zajedno i pored svega ovoga da ih uvedemo u neke tokove u kojima će makar morati da razmišljaju o onome što rade. U prilog ovome, danas, vraćam se na početak svoje priče, danas smo dobili, jeli, odbijajuće rešenje, nije odbacivanje, što je jedan mali korak u napred. Dakle, priznali su da imamo pravo da se zainteresujemo za ovu temu
i da branimo svoje stavove, tako da moramo jednostavno da nastavimo dalje, jer ono najgore tek predstoji, dakle tek predstoji izgradnja fabrike i onoga što će zapravo najviše opteretiti i životnu sredinu i zdravlje ljudi u Zrenjaninu i okolini. Hvala. Hvala Jovane puno. Eto, ja bih samo dodala na ovo što je Jovan rekao, da je, eto, interesantno, vanredno stanje u Srbiji proglašeno 15. marta, ako se ne varam, građevinska dozvola je izdata 18. marta. Znači, tokom vanrednog stanja njima se toliko žurilo. I Jovan će svakako dopuniti priču oko kod želeo kasnije. Ja bih sad pitala Dušana da nam malo predstavi u stvari lokalni kontekst zrenjaninski i šta je ono čime se građanski preokret trenutno bavi, pored Linglonga, ali najviše da priča u kontekstu Linglonga, do čega ste sve došli, do kakvih saznanja. Dobar dan svima, hvala na pozivu. Pa kako da vam kažem, prodali su nas, unovčili su nas. Grad Zrenjanin je grad koji je ostavljen na milost i nemilost. To je grad za vas koji ste odavde iz Novog Sada, da vas podsjetim, to je grad koji već skoro 20 godina nema vodu za piće. A u tom gradu u kojem nema vode, uskoro neće biti ni vazduha. Vodu smo naučili kako ćemo da kupujemo, ne znam šta ćemo da radimo sa vazduhom. Mi danas imamo neke borbe koje su lokalnog karaktera zbog zagađenja vazduha, i teško se rešavaju sa nekim relativno malim investitorima, a zamislite šta će da se desi kada dođe jedna takva kompanija kao što je Linglong. Dana kada je gospodar položio kamen temeljac, mi smo uputili dopis svim nadležnim institucijama, znači počevši od grada, pokrajine, republike, da nam se dostavi studija o proceni uticaja na životnu sredinu. To je valjda potpuno logično. Ako znamo, a rekao je malo pre Jovan, da je tih 90 i nešto hektara poklonjeno, kako možete da poklonite nekome nešto, a da ne znate šta će tu da bude? To naprosto nije prirodno. Tada smo dobili stvarnu nadležnost koja je rečena da je pokrajina, jel tako? Prvu dozvolu je dala pokrajina. Da bi posle tih nekih pritisaka javnosti koji su došli što iz lokala, što od prijatelja iz Redija, prebačena odgovornost direktno na lokal, tamo gde je najlakše vršiti jedan politički uticaj. To što si rekla se desilo 18. ali na nivou grada. Znači, taj grad je nama napisao prošle godine da on nije nadležan za to. Imamo dokument kojim oni to sami potvrđuju. Tako da, sa tog stanovišta Zrenjanin je otprilike grad, ja se često našalim, ja mislim da oni nas spremaju za kolonizaciju Marsa. Jer u gradu u kome nema vode, u kome sutra neće biti ni vazduha, pa kako da vam kažem, nama ne treba zaštitno odelo. Ko preživi 10 godina tamo, taj može da ide bilo gde. Znači, nigde mu neće biti gore nego što je u Zrenjaninu. Ali ovo što se sad dešava sa Linglongom, sa jednom kompanijom koja dolazi da podigne postrojenje, znači fabriku, na nekih 500.000 kvadrata pod krovom, ako se dobro sećam ono cifri. Sa tim da će da proizvode 13 miliona, pazite, 13 miliona pneumatika godišnje. 40.000 komada pneumatika dnevno. Da li možete da zamislite tu količinu pneumatika na jednom mestu? Da bi to otišlo, evo, čisto da bude jasnije, da bi to otišlo na neki aerodrom, a i to je posebna priča, ti autoputevi koje oni raspisuju sami tendere za izgradnju, potrebno je minimum 250 šlepera. Minimum. Samo da odveze to što se proizvede. Ali tih 250 šlepera treba da se vrati. Pa nekih 250 šlepera treba da donese repromaterijal. Pa treba i oni da se vrate. Zapravo tamo da raste cveće, samo da se šleperi vozaju, mi smo u ozbiljnom problemu. Da se ništa tamo ne dešava. A dešavat će se ono što teško da možemo da kontrolišemo ako danas ne budemo uspjeli da zaustavimo tu izgradnju. Nije Novi Sad daleko. Nemojte da mislite. Niko nije dovoljno daleko kada govorimo o jednoj takvoj proizvodnji. Niko. Ono što se dešava danas, da dolaze nam njihovi kooperanti, da dolaze firme koje će za njih da rade neke uslužne delatnosti. Od tih 100 hektara postaće 500 hektara.
tamo pored tog postrojenja ima voćnjak sa jabukama. Sutra ćete da dobijete na televiziji, kupujte domaće. Nemojte da kupujete hranu iz Zrenjanina kad to počne da radi. Eto, bar sačuvajte sebe ako ne možemo, ako mi nismo u stanju da sačuvamo nas. Znači, sve ono što građanski preokret, organizacija kojoj pripadam, radi od prvog dana, temelji se zapravo na onome što je on rekao. Da vidimo šta se tu zapravo dešava. Da li postoji neka studija o proceni uticaja? Pa je očigledno nema. Pa kada, i kada je zatraže, znači to što su dali dozvolu, mi smo nakon toga pisali otvoreno pismo ambasadorki Kine, jednu asertivnu komunikaciju, pa to je jedna sjajna zemlja, velika i poznata i priznata, i to je jedna ozbiljna kompanija, kao što je Ling Long, pa ne priliči vam da kršite zakon. Naprosto ne priliči vam da kršite zakon i mi kao domaćini treba to jasno da kažemo. Nedelju dana posle toga se pojavio javni poziv da se daje studija, na mišljenje za potrebu izrade studije o proceni uticaja na životnu sredinu. I kada su svi kazali, pa čekaj, ne interesuje me tvoja portirnica, jer ta portirnica nije portirnica cvećare, nego portirnica neke fabrike guma. Kako možeš da me pitaš da li je potrebna studija za portirnicu, a ne znam šta ćeš tamo da proizvedeš? Ljudi su naprosto tada slali dopis i kazali, da, neophodna je studija i da, neophodna je kompletna studija procena uticaja na životnu sredinu. Sve mora da bude javno i sve mora da bude dostupno. Oni su, nisu ni odbacili taj zahtev, nego su kazali da smo promašili temu. Znači, oni su kazali, niti je potrebna studija, niti nije potrebna, nego su zaustavili postupak. Iako tako nešto, ne znam da li postoji uopšte upravo. Opustavili postupak, tako je. Opustavili postupak. Ozbiljni problemi sa kojima se građani Zrenjanina suočavaju decenijama postaće još ozbiljniji u narednim godinama, a zapravo svi mi kao društvo smo u problemu, zato što to što će da nikne sutra tamo na 2 km vazdušne linije od centra grada, na jugoistočnoj strani grada, u gradu u kojem je 300 dana duva košava, znači jugoistočni vetar, 2 km od Carske bare, znači rezervata pod zaštitom. Tako da, ako to tamo može da prođe, pa doće i ovde. Nemojte da mislite da neće. Mi moramo danas da reagujemo, ne zato što sad ja dolazim iz Zrenjanina, pa sad ja vas ubeđujem da vi treba svi ovde da se angažujemo na ovoj temi. Ali zaista je tako, ljudi. Ako mi ne budemo solidarni jedni sa drugima, ako mi ne budemo zajedno radili na rešavanju problema, a definitivno su nas unovčili. Pa naš predsjednik je izjavio pre 3 godine, predsjednik Republike Srbije, je izjavio pre 3 godine da sad tamo dolaze neki Kinezi, zato što tamo kod njih su sad neka drugačija pravila, on baš i ne zna, ne razume se on šta to sad neka zaštita životne sredine, šta to zapravo znači. To je čovjek izjavio u TV Dnevniku. To će doći i ovde, to će doći u svaki grad. Pakuju nam reke u cevi, mi evo, u Zrenjaninu se već nedeljama ljudi vozaju, ne možemo, zatvorimo jednu kafileriju koja truje pola grada. Pola grada ne može da izađe, da otvori prozore, ne može da izađe napolje. Ako nismo u stanju to kao društvo da rešavamo takav mali problem nekog Matijevića, pa kako ćemo da rešimo problem jedne kompanije koja treba da uloži milijardu, ne znam čega, dolara, evra, ne znam čega. Ta firma raspisuje sama tender za izgradnju autoputa. Oni prave autoput od Novog Sada. Oni prave autoput do Beograda. Pa kome da prodaju u Zrenjaninu pneumatike? Ja ne znam nikoga ko je kupio nove gume zadnjih 10 godina, iskreno. Ne znam. Pa kome će da ih prodaju? Znači, oni su tu, ono što je zanimljivo, pitala me, znači, završit ću sa tim, pitala me Renata da li želim o tome da pričam. Nekih 2 godine pre što će se pojaviti prva vest u medijima da dolazi neka takva kompanija u Zrenjanin, u Srbiju, mene je pozvao jedan čovjek koji se predstavio, mislim, znam u prezime, ali nije važno kako se zove, i on mi je tada iz Beograda, verovatno je bio negde blizu informacija koje su se tada vrtile, mi je tada ispričao celu situaciju koja se zapravo danas dešava. Ja nisam mogao da verujem. Verujte, supruga me pitala, pa s kim to pričaš kad samo vičeš da, da, da? Ja kažem, pa ne znam, ne mogu da shvatim gde mene svako nađe da mi priča ovakve stvari. Znači, on je tada rekao da su ih...
Poljaci i Česi i Slovaci, što je potpuno normalno. Prvo normalno da ih odbiju, ali je normalno da su oni pokušali prvo tamo da grade. Pa tamo je tržište. Nije tržište u Zrenjaninu, nije tržište u Srbiji. Tržište je tamo negde u Skandinaviji, u zapadnoj Evropi, gde ljudi mogu da kupuju nove pneumatike svakih 3 meseca, 6 meseci. Tako da, plašim se da su oni, za razliku od priče sa Beogradom na vodi, a ima spona koje su, znači iste firme su angažovane i na jednom i na drugom projektu. Sporno je što kažem, zapravo se plašim da su oni izmenama i zakona o planiranju i izgradnji i gomile drugih nekih propisa pokušali da nas ometu u ovome što mi sada radimo. Da pokušamo na sve moguće načine jednim građanskim aktivizmom, a nema drugog. Nažalost, nema drugog. Ja bih voleo da, mislim, civilizacija je izmislila političke stranke da se bave ovakvim problemima. Oni nisu u stanju. Nisu se zapitali zašto nisu u stanju. Znači, građani moraju danas samo da se organizuju na jedan drugačiji način da bi spasili sopstvene živote. Ovo nije sad pitanje neke volje, ovo je samoodbrana. Ovo što mi radimo u Zrenjaninu, to je samoodbrana. Ništa drugo. Eto, za početak, toliko ako bude... Hvala, Dušane. Onako, malo si nas obeshrabrio, ali ja bih možda i najavila da li želiš da najaviš dalje neke lokalne borbe koje predstoje? Pa ovo što sad, znači, Jovan je rekao šta se tu... Pa naravno, mi pokušavamo da napravimo saradnju sa organizacijama što u gradu, na kraju krajeva, i Zoro i gradski projekt imaju sporazum o saradnji. Konkretno, mislila sam sa ljudima, recimo, koji se bore protiv kafilerije, recimo, sa ljudima iz Smedereva ili iz Bora koji imaju takođe probleme sa vazduhom, baš zbog investicija sličnog karaktera. Pa, u toj borbi protiv kafilerije učestvujemo svako na svoj način, kao građani. I to je zapravo i ono što se tamo dešava. Niko to organizovano ne vodi, naprosto ljudi ne mogu da otvore prozore. Pa šta će da urade nego da se pomene? Tako je. Znači, moramo da pronalazimo zajedničke imenitelje i oko njih da se okupljamo. Ja sam kontaktirao posle jednog poslednjeg priloga koji je, mislim, Nova televizija radila sa čovekom iz... Smedereva? Sad sam zaboravio ovo ime. Pokret Tvrđava, čini mi se. Tako je. Razgovarali smo telefonom i da bi bilo dobro da se vidimo i da pokušamo zajedno da reagujemo. Znači, ovo je jedna matrica. To što se dešava u Zrenjaninu, dešava se i u Smederevu, dešava se i u Boru. I nastavit će da se dešava. Zrenjanin nije imao razloga da strahuje kad se desio Bor. Nije imao razloga da strahuje ni kad se desio Smederevo. Novi Sad danas ima razloga da strahuje istog onog kojeg smo mi imali tada. Deo je da neće do nas, ali hoće. Znači, ovo nije obeshrabrenje, ovo je zapravo poziv. Ovo je poziv na jedan građanski aktivizam, na revolt, na borbu za osnovno ljudsko pravo. Pravo na život. Ako nemam vodu, ako nemam vazduh, pa šta mi onda preostaje? Radno mesto. Pa kome to radno mesto treba? 500 ljudi u toj trovačnici. Pa mi ćemo kao grad imamo 5000 ljudi u bolnici svake godine više. Pa kakav je to interes? Koliko je to novca više, čak i da sve ljude izlečimo? Koliko ćemo novca više da potrošimo na lečenje nego što... Znači, ovo je jedna javna stvar i javnost mora da bude uključena i zato i apelujem i na vas ovde, ali i na sve ljude do kojih će ovo doći. Ljudi, moramo se probudimo. Moramo se probuditi, inače ćemo stradati svi zajedno. Nema tu neke velike filozofije. Hvala Dušane. Ja bih voljela eto da pokažemo da postoje i neki svetli primjeri ili neke male pobede koje su moguće, da nam Zorica ispriča o nekoj inicijativi njihovoj za odbranu jezera od investitora, doduše znatno manjeg u odnosu na ovog sada, i da nam ispriča o tome šta je sve zapravo pod nekom vrstom rizika izgradnjom ove fabrike, ako može. Pozdrav svima, naročito... Radi. Naročito pozdravljam najmlađe, pošto
su one najbitnije stvari, to jest vi. Ove, ne bih toliko detaljno o nekoj ranijoj, ajde da kažem, uspešnoj inicijativi, jer investitor nije uspeo u svojoj nameri, u stvari do pola je uspeo, pa je na kraju... Čisto da se ne obeshrabrimo da su male pobjede ipak moguće. Počno da kažem, jeste, moguće i vredi se boriti za ono što je naš. A naš i vazduh i voda i zemljište, i postoji nešto što se zove taj javni interes i sve je međusobno povezano. Znači, ne možemo mi sad živeti samo da bismo, ne znam, radili u nekoj firmi, nije to posao, onih koji su naši službenici. Znači, naši službenici, to su ovi kojima se obraćamo u ovim, da kažemo, očajničkim, sad već nekim ove vapajima, potpuno bespotrebno. Situacija mora da se obrne. Znači, oni treba nas da pitaju. Šta god nameravaju da urade, da pitnu, moraju da pitaju šta građani o tome misle, gde da čujemo kakvi su problemi, kako ćemo to da rešavamo zajednički, onda partnerski. A ne da, zato što je neko nečiji brat, to postane nacionalni interes. Nije nikakav moj brat, javni interes je definisan zakonom na kraju. Mene uopšte ne interesuje ko je investitor, znači bitno je da i posle tih investicija čarobnih ostane voda, vazduh, zemljište, da ostane ono što vredi. Nemamo onda problem ni sa zdravljem, znači to je ono što je njihova prva dužnost. Kako to po mom nekom razumevanju, laičkom bih rekla, što se tiče pravne regulative, zakon formuliše. To se zove načelo predostrožnosti. Znači svi mi jesmo subjekti zaštite životne sredine. Svako od nas pojedinačno, ali mi građani smo u nekom šestom redu, ako se ne. U prvom redu su oni najodgovorniji, pa onda ide drugi nivo raznih vlasti i oni na taj način bi trebalo da rešavaju i da planiraju uopšte. A ne da imamo ovakav jedan, rekla bih, ignorantski odnos, što je možda još i gore nego da, da odgovaraju na možda i neki ogroman broj naših pitanja, to jeste njihova osnovna dužnost. A da ne bi dobili 500 pitanja ili prijava odjedno, ili ne znam, 200 ovih raznih mišljenja, moram da pohvalim i ekološko udruženje iz Bačke, Novi Sad i ovaj Odžaci i ostali su nam odreagovali promptno na taj naš apel i vapaj. I poslali su svoje mišljenje, cirkularno, mi to sve imamo u nekoj bazi. To je dobro da postoji neki pritisak javnosti, ali kao što vidite ovde u prvoj fazi to ne donosi neki poseban rezultat. Znači, zato je važno biti toliko uporan. Evo, mi se tužimo i dalje, taj, ovo što je Renata pomenula tu inicijativu, sud traje već recimo nekih 6 godina, isto smo tako nešto izrekla, kazala po gradu, čuli za neku ludačku ideju i onda krene građanski neki aktivizam, otpor, neka dežurstva i neko se pravi da mi ne postojimo uopšte. I kome god pišete, neće da vam odgovore, ili kažu ne znamo mi ništa o tome, ili ono omiljeno nismo nadležni. Jeste, svi ste nadležni. E sad, ako smo mi pogrešili adresu, ne treba ti meni da vraćaš to pitanje, nego treba da pronađeš gde je prava adresa. Evo, to se dešava i s ovom famoznom kafilerijom. Znači, ako mi pošaljemo zahtev za hitan vanredni inspekcijski nadzor, onda mora da ga primi odmah neko tamo i da odmah uputi inspekciju na teren da vidi šta se to tamo dešava. Ja do sada imam saznanje da su oni poslali navodno neku inspekciju posle 2 dana. To onda nema ništa da se izmeri, a monitoring skoro da ne postoji. Ne znam, mislim, ima nešto što se tako zove. I to su bitni detalji. Zato vam ja preporučujem dosta toga da prosto naučite, da povećate svoje znanje, jer onda ne mogu da pričaju bajke. Onda ne mogu da kažu da je to, ne znam, jako bitno za, ne znam, radna mesta. Ne treba ti da mi obezbeđuješ radna mesta. Danas svako od vas može sebi da obezbedi ono čime će se sa radošću i strašću baviti, a pritom da sačuva i svoju okolinu i da normalno živi.
a ne da ne čujemo, evo i posle dve godine, zašto je to projekat od nacionalnog značaja. Zašto je to problem da bude na sajtu vlade? Sa druge strane, mi ne možemo očekivati da neko sa strane dođe da to reši i da zabrani. To bi bilo najelegantnije, da se tamo neki lobisti iz Evrope tako stave tačku na tu izgradnju, ali se to neće desiti. Znači, ostaje nam samo da se prosto udružimo i da vidimo kako da se ta priča što dalje gura, zato što mi jesmo u pravu, ne tražimo nikakav nasilni akt, mi tražimo da se poštuju ovi krovni propisi od Ustava i međunarodnih ugovora, Arhuske konvencije, znači onoga što je naša država preuzela na sebe i ovi međunarodni ugovori kojima mi treba da obaveštavamo i našu okolinu da će ovde da se gradi neko čudovište, možda. Možda će to biti neka sjajna fabrika sa robotima, ali gde su vam onda ta silna radna mesta i tako dalje. Znači ima puno pitanja koje traže svoje odgovore, zašto mi njih treba da čupamo kao zdrav zub? Znači vi treba mene da pitate, a ne ti donosioci odluka. Tako treba sve nas da pitaju, a ne mi da postavljamo pitanje na koje nema odgovor. A imaju zakonski rok, evo to je ekskluziva, recimo po pitanjima emisije i zaštite životne sredine i zdravlja ljudi, rok za odgovaranje može da bude, ako su sve te vrednosti ugrožene, 48 sati. I oni su zaista iznenađeni kad se vi pozovete na 48 sati ove neophodnosti da se dostavi odgovor. Kao pa ne mogu za 48 sati, pa tako pišu za to. Molim da se poštuje propis i da se poštujemo mi, građani. Hvala, Zorica. Ajde sa ovaj prvi ciklus, prvi krug, da kažem da je sada dosta. Voleo bih da stvarno posle pričamo malo o tome šta je sve ugroženo. Ali bih sada volela da dam reč Mirku. Reri je prethodnog meseca u saradnji sa Friedrich Ebert fondacijom imao seriju webinara pod nazivom Vladavina prava i životna sredina. I tu je Mirko sa svojim izuzetnim sagovornicima zapravo pričao i o mehanizmima uključivanja javnosti u procese donošenja odluka kada je u pitanju životna sredina. I eto, volela bih da se osvrnemo na to i da nam kaže Mirko šta u ovim situacijama možemo da očekujemo mi kao građani, ne samo Zrenjanina, nego i svi mi koji vodimo male lokalne borbe i u Novom Sadu, i u Zrenjaninu, Pančevu, Smederevu i tako dalje. Eto. Hvala Renata, hvala na pozivu. Hoćeš? Radi. Šta možemo da očekujemo? To je ovaj pitanje. Ja mislim i ja. Pa evo šta možemo da očekujemo. Pre svega bih rekao zašto je to učešće javnosti na kome posebno Reri insistira. Zašto je to važno? Mi živimo u državi koja se po jednoj već ovaj definiciji koja već više decenija postoji, zove se zarobljena država. Šta je zarobljena država? Zarobljena država je ona država u kojoj su institucije preuzeli oligarsi i upravljaju državom i koriste javne resurse u sobstvenom interesu. Ovo, ja više puta to ističem, ovo nisam izmislio ja, ovo su reči Evropske komisije iz 2018. godine. Dakle, 2018. godine Evropska komisija je Srbiju okarakterisala kao zarobljenu državu. I ovo što se dešava u Zrenjaninu, to je jedan tipičan primer kako funkcionišu zarobljene institucije. Dakle, zarobljene institucije pravo zloupotrebljavaju, zarobljene institucije zakone gaze i zarobljene institucije rade u korist nekakvih privatnih interesa, koje mi sad u ovom trenutku možda ne možemo do kraja da prepoznamo, ali da budem iskren, mene to i ne zanima. Pitanje koje se u takvoj situaciji postavlja jeste šta mogu građani Zrenjanina da očekuju, šta mogu građani Srbije da očekuju od investicije u koju je pre svega, da zanemarimo sve ovo što je Jovan rekao, poklonjeno zemljište, ne znam, obećane investicije, u koju je investirano toliko bezakonja
da je to neshvatljivo i da je to prosto nemoguće je, ne postoji ni najmanja sumnja da je neko kršeći propise to učinio slučajno ili iz neznanja. Dakle, ovde se radi o svesnom, namernom kršenju propisa. Počeo od toga što dozvole izdaje nenadležni organ. Dakle, grad Zrenjanin ne može biti nadležan da izda dozvolu za fabriku koja predstavlja postrojenje za koje se izda integrisana dozvola u pravnom sistemu Republike Srbije. Dakle, gumarska industrija, fabrika u kojoj se prerađuju gume, u kojoj će se, kao što je Duša rekao, proizvoditi 13 miliona komada guma godišnje, jeste postrojenje za koje se izda integrisana dozvola i građevinsku dozvolu treba da izda organ autonomne pokrajine Vojvodine. I mogla bi priča tu da se završi, međutim priča se tu ne završava. Ti organi na lokalnom nivou izdaju takve upravne akte kojih bi se najneuki službenik javne uprave postideo i odrekao. Dakle, ono što sam imao prilike da vidim u Zrenjaninu, bavim se već više od 10 godina pitanjima sprovođenja propisa u oblasti zaštite životne sredine i posebno procenom uticaja, ja ovo u životu nisam video. Ja ovo nisam video ni u Babušnici, ja ovo nisam video ni u Pirotu, ni u Arilju, ni u Užicu, a svuda sam tamo svedočio bezočnom kršenju propisa. Dakle, ovo je prevazišlo svaku granicu. Dakle, ideja da vi u jednom, ja to ne mogu ni da, to se ne može ni nazvati upravnim aktom, u jednoj brljoti 215 primedbi građana odbacite i kažete da su sve neosnovane. To je bahato i bezobrazno. To nije kršenje zakona. Jer službenik koji radi u državnoj administraciji je dužan, na toga obavezuje zakon, na toga ne obavezuje mišljenje ni nas iz Relija, ni ljudi iz građanskog preokreta, nego bilo koga. Njega zakon obavezuje da obrazloži, ukoliko se u postupku podrazumeva učešće javnosti, on je dužan da obrazloži, ako ima 200 primedbi, pa obrazloži 200 primedbi. Ako ima 300 primedbi, tvoj posao je da obrazložiš 300 primedbi. Ma nemojte, svih 215 su neosnovane. Zatim, druga situacija, dakle, isti taj postupak procene uticaja, u kome organ treba da odluči da li je potrebno sprovesti procenu uticaja ili ne, on postupak obustavi. Ja to nisam u životu vidio, ja sam razgovarao i pokazivao to rešenje ljudima koji se bave zaštitom životne sredine, ljudima koji rade u javnoj upravi. Oni među njima koji su religiozni su se krstili. Oni koji nisu, oni nisu mogli da veruju šta čitaju. To ne postoji. Dakle, takvo postupanje, to nije greška, to nije propust. To je bahatost, bezobrazluk i bezočna drskost, koja je podržana od strane upravo onih koji su institucije zarobili. A to su, nažalost, ljudi koji obnašaju javne funkcije u Republici Srbiji i na gradskom nivou. Dakle, to je ono što se nama dešava. I šta onda građani Zrenjanina da očekuju od takvog projekta? Dakle, mi nismo još ni došli u fazu da govorimo o tome kako će projekat uticati na životnu sredinu. Ali kako će uticati na životnu sredinu projekat za koji je do sad izdato nekoliko građevinskih dozvola i sve su nezakonite? Da li se uopšte postavlja pitanje kako će taj projekat da utiče? Zbog čega se građanima Zrenjanina uskraćuje pravo da saznaju kakav će uticaj ovaj projekat imati na životnu sredinu? Dakle, mi ne govorimo o tome da li je dozvoljeno graditi fabriku guma ili nije. Dozvoljeno je graditi fabrike. To nije zabranjeno. Nije dozvoljeno činiti ovo što se u Zrenjaninu čini. Zbog toga i postoji postupak procene uticaja koji smo mi preuzeli iz zakonodavstva Evropske unije i nakazno ga sprovodimo, nažalost. Što ostavlja štete ne samo u Zrenjaninu, nego širom Srbije. Dakle, taj postupak treba, on bi trebalo da uključivanjem javnosti obezbedi da se prepoznaju, smanje i otklone uticaj na životnu sredinu. Međutim, u šta se u Srbiji pretvorio taj postupak? Taj postupak se u Srbiji pretvorio u jedan prozor koji javne vlasti sve češće zatvaraju za građane da se bore protiv korupcije. Jer nas u ovoj zemlji ne zagađuju dimnjaci, ne zagađuje nas iskopavanje ruda, ne zagađuju nas otrovi, nas zagađuje korupcija.
Nas zagađuje korupcija koja se duboko uvukla u svaku poru. I, dakle, u ovom trenutku simbol te korupcije, te zloupotrebe, jeste gradska uprava grada Zrenjanina, koja svojim bezočnim kršenjem propisa zapravo pokazuje do koje mere je ova država zarobljena. Zbog toga, upravo zbog toga je učešće javnosti važno i zapravo građani u ovom trenutku predstavljaju jedinu branu. Mi, nažalost, državne institucije koje će da zaštite javni interes nemamo, jer one to neće da čine. Da hoće, one ne bi dozvolile. Dakle, da postoji u nizu odlučivanja, da postoji institucija koja želi da zaustavi ovo bezakonje, ona bi to do sada učinila. Pa pazite, molim vas, dakle, poslednja dozvola koja je izdata 28. juna, koja sadrži, u njoj piše, gledajte, kaže dozvola je izdata na osnovu rešenja kojim je odlučeno da je potrebna procena uticaja. I onda investitor prilaže uz tu građevinsku dozvolu, kaže, priložio je procenu uticaja. Sad, pretpostavljam da možda neki od vas nisu upoznati sa detaljima procedure, pa ću pokušati ukratko da objasnim. Ne može se priložiti studija o proceni uticaja, prilaže se saglasnost nadležnog organa. Dakle, taj nivo neznanja, propusta na lokalnom nivou, on je nezamisliv. Dakle, to je prosto nešto što ja sam uspeo kad sam video to rešenje, ponovo sam se iznenadio, ne verujući šta čitam. Pa ljudi, da li se vi uštinete za obraz kad uopšte tako nešto napišete i tako nešto dostavite? I u toj građevinskoj dozvoli piše da je izvršena kontrola i da je sve u skladu sa zakonom. Ne, ništa nije u skladu sa zakonom. I to je ono što mene plaši više od zagađenja životne sredine. Dakle, opet hoću da ponovim, nas zagađuje, nas truje bezakonje, nas truje zloupotreba javnih ovlašćenja i nas truje korupcije. I to je ono protiv čega svaki građanin ove zemlje, više to nije pitanje da li, dakle, to je pitanje dužnosti da se građani takvom zlu odupru. Hvala, Mirko. Eto, ja bih se sad opet vratila na pitanje Jovanu, pošto bilo reči malo pre o integrisanoj dozvoli koju investitor toliko želi da dobije do kraja ove godine. Da ispriča je on malo kako su oni slajsovali taj projekat na neki način da bi izbegli upravo sveobuhvatnu studiju procene uticaja na zaštitu samo na životnu sredinu. Da. U dve rečenice, prvo se nadovežem na ovo što je Mirko govorio, mislim, uvek je tu sada mogućnost, evo i za ovo rešenje o kome sam govorio prethodno, uvek tu negde upravni sud na kraju odlučuje o konačnoj zakonitosti određenog akta. Šta ćemo da radimo sad u situaciji, ovo što je Mirko rekao, očigledno su nezakonite građevinske dozvole, postoji praksa upravnog suda, postoji sve. I sad zamislite situaciju u kojoj, obzirom da je ovo fazna izgradnja, kao što si ti rekla sada, znači, dođemo do situacije da su oni izgradili čitav kompleks ili pola kompleksa, potpuno je nebitno. Evo već sada, kada bi se zaustavila gradnja, nešto je dakle izgrađeno. Šta ćemo u situaciji kada, pošto ćemo mi svakako tužbe podnositi u Upravnom sudu za utvrđivanje nezakonitosti ovih građevinskih dozvola, šta ćemo raditi u situaciji, to naravno neće odložiti izgradnju, ali ako u situaciji u kojoj Upravni sud kaže jesu nezakonite građevinske dozvole, ili vrati ponovo na odlučivanje prvostepenom organu. Šta ćemo tu da radimo? Dato zemljište u svojinu, izgrađen objekat, i onda se potvrdi pred sudom nezakonita građevinska dozvola. Gde smo? Znači, investitor je, ajde da kažem, ugrozio svoju reputaciju, ako je ovaj investitor ima, kakva god je reputacija je, negativna ili pozitivna. Šta je grad uradio? Izdao je nezakonite dozvole. Gde je Zrenjanin, dobio je fabriku koja je nezakonita i koja ga truje. Ozbiljan problem. Samo zbog toga što neko nije hteo da sačeka dva dana, pet dana, pet meseci, da sprovede taj postupak. Dakle, mi ne tvrdimo, kao što ste vi rekli, niko od nas ne tvrdi, možda je to najbolja fabrika na svetu. Dajte, utvrdite uticaj.
To je normalno svuda u Evropi, civilizovanoj, da se, dakle, utvrdi uticaj na životnu sredinu. Zašto neko beži od toga? Vezano za cepkanje dozvola, taj deo bih prepustio Mirku, ako mi dozvoliš. Samo ću reći još jednu stvar što se toga tiče. Čak i da su to, ali ako već to radiš, onda ispoštuj proceduru na taj način kada izdeš svaku pojedinačnu dozvolu. Ovde čak ni to nije urađeno, o tome govorimo. Ne ulazeći uopšte u ovo, u osnovanost tog cepkanja. Dakle, ovde ni ova bazična procedura nije ispoštovana, o tome se radi. Da, Mirko malo pre rekao da je, izvini Mirko, da je priložena, da je investitor priložio studiju procene uticaja na životnu sredinu koja je uzgred zaista i ne postoji još uvek nije izgrađena, je li tako? Ma to je duboko besmisleno, dakle, to je prosto, ja to zaista nisam čuo ni pa šta ako je priložio, mislim, mogao je da priloži bilo šta. Dakle, ono što se računa jeste saglasnost nadležnog organa, dakle, nadležni organ za zaštitu životne sredine je taj koji daje saglasnost na određenu studiju i odobrava da ta studija postane osnov za izdavanje građevinske dozvole. Upravo ovo što je Jovan rekao, šta će nama studija procene uticaja ukoliko je građevinska dozvola izdata, ukoliko neko na osnovu toga gradi. Šta će se desiti sutra ako ta studija pokaže, recimo, da takav pogon ne može da se gradi u blizini zaštićenog prirodnog područja, a eto da podsjetimo, mislim, toliko je bezakonja da se čovek zaboravi, eto da podsjetimo da, na primer, za te građevinske dozvole ne postoje uslovi Zavoda za zaštitu prirode, iako se radi o korišćenju prirodnih resursa, iako se projekat realizuje u neposrednoj blizini zaštićenog područja Carska Bara. Dakle, kaže, priložio je studiju, mislim, ja se prosto, zaista bih voleo da se neko iz gradske uprave grada Zrenjanina po tom pitanju oglasi i objasni šta znači to. Šta su oni uradili kad su videli da u toj građevinskoj dozvoli, pazite, piše, priložena studija i priložen netehnički rezime. Izneverovano kad sam to vidio. Dakle, to je potpuno neverovatno. To je nešto što zaista treba videti tu građevinsku dozvolu, zato što retko ćete to vidjeti, a izgleda kako stvari stoje da će se to u Srbiji sve češće vidjeti. Dakle, kada pogledate zakon o proceni uticaja, tamo piše šta je procena uticaja, ona sad sadrži nekoliko ključnih elemenata. To je prvo ta analiza stanja životne sredine, zatim analiza mogućih uticaja, a zatim učešće javnosti. Zašto učešće javnosti? Zato što Zrenjanin je grad od više od 100.000 stanovnika, pa imaju tamo neki ljudi koji možda imaju neka saznanja kojima mogu da ukažu na koji način eventualni uticaj na životnu sredinu mogu da se smanje ili otklone. Mi uopšte, dakle, nemamo ideju o tome kako taj projekat može da utiče na životnu sredinu, osim ako ja zaista zavidim na mirnom snu onome ko veruje gradskoj upravi grada Zrenjanina i veruje investitoru koji je podnosio ove zahteve i za građevinske dozvole i za odlučivanje o proceni uticaja. Da budem precizan, to nije radio direktno Linglong International, već su to uvek radili neki posrednici. Dakle, zaista se divim ljudima koji u Zrenjaninu žive i mirno spavaju, znajući da se to u njihovoj okolini dešava. Mislim, ne možemo ni mi u Beogradu i Novom Sadu mirno da spavamo. Dakle, to je suština procene uticaja jeste u tom učešću javnosti. E sad, ovo što je Jovan prebacio na mene da objasnim taj fenomen cepkanja projekta ili nečega što se zove salami slicing, znate, seckanje salami. Ovo je primer koji može da se izučava na visokim školama koje se bave pravom životne sredine. Dakle, taj salami slicing podrazumeva da jedan projekat usitnite na više manjih i tako izbegnete da radite procenu uticaja ili smanjite mogući uticaj. I sad šta se dešava ovde? Prvo ste imali ogradu, pa kaže gradonačelnik Zrenjanin, pa ne treba procenu uticaja za ogradu. Pa dobro, kroz pa stvarno šta, pa kakav uticaj ima ograda. Ali ta ograda, ona ograđuje jedan prostor od 96 hektara, ona već definiše namenu tog prostora. Pa kaže onda,
Pa za Boga, zar za portirnice i za osvetljenje procena uticaja? Čemu služe te portirnice? Zašto se to tu gradi? To je u funkciji fabrike koja će tu da bude izgrađena. Pa onda kaže, pa ne treba za parking, pa ne treba za ovaj upravnu zgradu, pa ne treba za restoran, pa onda dobijamo situaciju da još dalje ide podnosila zahteva, pa deli i sam proizvodni pogon, tako što odvaja pogon za proizvodnju pneumatika od takozvane valjare, odnosno pogona u kome se prerađuje sirovina. Pa kaže, pa neće ta valjara biti predmet ovog zahteva, nego nekog drugog, a sad samo ovaj zahtev. Pa čekajte, gde će ta valjara da bude, na Marsu, što reče ovaj Duša? Pa ne, bit će tu. Radi se o tome da je to jedna jedinstvena fabrika za koju je prvo bilo potrebno analizirati, proceniti uticaj na životnu sredinu, a zatim, da li ta velika je fabrika, velika je investicija, da li će investitor graditi fazno? Pa neka gradi fazno, u tome se, tu se ne postavlja problem. Tako zapravo tu problematiku gleda i zakon o planiranju izgradnje. Pa vi možete fazno odvojiti neke segmente određenog projekta ukoliko ti objekti ne čine funkcionalnu celinu. Ovi objekti čine jednu funkcionalnu celinu. Nema potrebe da iko u ovom kompleksu gradi porhirnice, gradi osvetljenje, gradi ogradu, da tu nema fabrike. I potpuno je besmisleno pričati o tome da li jedna portirnica utiče na životnu sredinu. Mi ovde pričamo o pogonu u kome će se vršiti proizvodnja, dakle, i obrada i prerada sirovina i gotovih proizvoda, dakle, u kojima će se proizvoditi gume. Fabrike za proizvodnju guma se nalaze na listi uredbe koja utvrđuje da je potrebno sprovesti postupak procenu uticaja. Fabrike za preradu kaučuka se nalaze na listi projekata za koje je potrebna integrisana dozvola. Projekti za koje je potrebna integrisana dozvola moraju proći postupak procene uticaja. I tako kažu zakoni Republike Srbije, i tu nema nikakve dileme. Ti pokušaji koji, nažalost, prolaze zbog sprege koja je očigledna, dakle, mi smo pokušali, dakle, kroz žalbe, kroz postupke pred organom na lokalnom nivou, zatim pokrajinskim sekretarijatima, da ukažemo na kršenje propisa, dakle, očigledno je da postoji sprega, jer ovo nisu teški slučajevi. Ovo nisu situacije u kojima se morate zapitati, što je Bože, pa da li je to zaista tako? Ne, ovde je kršenje propisa toliko očigledno da je prosto, da je jednostavno, čak i za Srbiju je iznenađujuće da to prolazi, čak i za Srbiju, u kojoj su se kriterijumi za poštovanje zakona sveli na najmanju moguću meru. Ali ono što je važno, jeste da prosto, da za razliku od Dušana koji je imao dobre vesti, ja baš i nemam dobre vesti, ali prosto ono što je važno da ljudi u Srbiji razumeju, mi ovde ne govorimo o tome, nama nije kvarna država, nego ljudi koji su uzurpirali institucije. Dakle, naša je dužnost kao građana da državu i institucije štitimo i da ih vratimo njihovoj primarnoj funkciji, a to je služba javnog interesa. Samo dve rečenice. Hvala. Izvinjam se, Zorici i Dušan, samo moram na ovo da se nadovežem bukvalno u dve rečenice vezano za ovu spregu autonomne pokrajine i grada Zrenjanina, a u vezi sa ovom odlukom koju smo danas dobili. Pazite, znači oni donose, grad Zrenjanin donosi rešenje kojim se obustavlja postupak procene uticaja. Mi izjavljujemo žalbu autonomnoj pokrajini, kažemo, vrlo jasno pozivamo se na konkretan zakon o proceni uticaja, kažemo, ovo je nezakonito, ova forma ne postoji u zakonu o proceni uticaja, mogli ste da date saglasnost, mogli ste da ne date saglasnost, obustave postupka nema. Drugi argument glavni u toj žalbi, ne možete na ovaj način da odbijete 215 primedbi organizacija i aktivista, morate da obrazložite svaku pojedinačno. I sad ide odluka, obrazloženje drugostepene odluke od autonomne pokrajine. Na to je prvostepeni organ, odnosno grad Zrenjanin, odgovorio tako što je rekao.
sad potpuno je nebitno, da, ali ovde se ne primenjuje taj zakon jer je ovo, jer je ovo fabrika, jer je ovo prethodna faza izgradnje, pa ovde nije ni potrebna procena uticaja, sumanuto potpuno iz razloga koje smo rekli. I takođe, za ovih 250 primedbi ne moramo da objašnjavamo svaku pojedinačno, jer smo rekli, jer smo već naveli da se, da su besmislene, jer se, jer se ne odnose na, jer se ne odnose na fabriku, odnosno odnose se na fabriku, ovde nije predmet fabrika. I onda ide odluka drugostepenog organa, gde oni prepisuju sve ovo što je grad Zrenjanin u svom odgovoru na žalbu rekao i bukvalno na taj način i obrazlažu. Ponavljaju, dakle, bukvalno je copy-paste onoga što je grad Zrenjanin rekao. Dakle, potpuno nema nikakvog autonomnog rasuđivanja, obrazloženja, odluke kao što bi drugostepeni upravni organ ili sud trebao da uradi na osnovu argumenata jedne i druge strane. Copy-paste. Samo da dodam, kad pričamo o ovom, tom spektakularnom postupku u kome je grad Zrenjanin obustavio odlučivanje. Pazite, nije on obustavio postupak na početku. Dakle, nije grad Zrenjanin odgovorio investitoru, ne, ti ne treba da se obratiš, nema potrebe da se obraćaš. Oni su otvorili postupak, obavili javni uvid, dakle, obavestili javnost, objavili oglas u novinama, pozvali javnost da podnese komentare. Znači, javni uvid završen i oni onda donose odluku o obustavi. To je prosto jedan, jedan koruptivni začin u čitavom tom postupku koji na poseban način mračnim bojama boji nameru gradske uprave grada Zrenjanina, a to je da javnost onemogući da u ovom postupku učestvuje, a opet da jednim vrlo neveštim kršenjem propisa omogući investitoru da nastavi sa procedurom dobijanja građevinske dozvole. Pa, sad, hvala Mirko. I hajde, kada si već u suštini pomenuo nameru lokalne samouprave da onemogući javnost da učestvuje u procesima donošenja odluka, volela bih da kažeš šta je ono što stoji javnosti na raspolaganju u ovakvim situacijama. I ako možeš, osim da javne rasprave koja se nadamo da, potrudit ćemo se da ne prođe daleko do očiju javnosti, kao što je već do sada bio slučaj. REV je organizacija koja se bavi pre svega pravnim aspektima zaštite životne sredine i mi kada savjetujemo organizacije, građane, mi ih savjetujemo da koriste sva zakonom dozvoljena sredstva. I ja ću ostati u tom okviru. Ja mislim da braniti državu, da pre svega treba da iscrpimo sva ona zakonom dozvoljena sredstva da bi mogli da zaštitimo državu i javni interes. Dakle, pre svega treba imati na umu. Retko se dešava da u postupcima procene uticaja građani i organizacije civilnog društva pošalju tako veliki broj primedbi. Otuda svaku primedbu da grad Zrenjanin spava, da su građani nezainteresovani, odbacuje. Ne, naravno da su zainteresovani, poslali su 200 primedbi. I građani Zrenjanina, i građani okolnih gradova i druge organizacije. Dakle, ono što bi prosto, nema tu sad više, nema prostora za izgovore. Dakle, šta mi mora da radimo? Ovo prvo da budemo budni. Dakle, moramo da pratimo, da prikupljamo informacije o tome kada se pokreću postupci izrade različitih planskih i urbanističkih akata. Dakle, svako ko kaže pa to je teško, pa ne možemo da stignemo, jeste. Ali na nama je izbor ili da kažemo teško nam je, ne možemo da stignemo i da propustimo prosto da se određene odluke donesu ili da budemo budni. Dakle, mora budemo budni. To je prva stvar. Mora da sarađujemo. Ne može to jedan čovek da postigne, ne može jedna organizacija, ali možemo da sarađujemo. Dakle, nije teško prečešljati website, prečešljati dnevne listove. Ja sad prosto pričam, to praktično izgleda tako. Morate svake dnevne novine koje izlaze na teritoriji vašeg grada da proverite, da vam nešto ne prođe. Nema druge. Morate da svakodnevno budete informisani o tome šta gradska vlast planira. Morate biti solidarni, morate sarađivati, morate pronaći ljude u javnoj upravi koji su spremni da vam takve informacije kažu. Prosto, to mora da se radi. Mora da se u javnim raspravama učestvuje. Nema koristi svakog, opet, ko kaže da nema
efekta, ja pitam ukoliko je javnih rasprava učestvovao, pa nek mi kaže da je učestvovao u 50, pa kad kaže da nema efekta, onda mogu da se složim. Dakle, naši zakoni su loši, naši zakoni se ne sprovode. Ali da bi i tako loši, oni nama otvaraju prostor da u određenom procesu donošenja odluka učestvujemo. Ako učestvujemo, možemo onda da analiziramo jesmo li nešto uradili, nismo. Ako ne učestvujemo, onda smo prosto propustili da se borimo na institucionalnom nivou borbe koji nam ipak daje prostor. Posebno je važno podstaći stručnu javnost. Dakle, često, sad hoću da odgovorim i na pitanje koje mi nije postavljeno, ali hoću da odgovorim na taj čest komentar, pa građani su neuki, pa ne znaju. To često čujete, recimo, od javnih službenika i od nosilaca političkih funkcija. To bož, oni su, oni su pa obrazovani i stručni. Dakle, recite vi meni da u jednom Zrenjaninu i Novom Sadu nema stručnih ljudi, da u Zrenjaninu nema inženjera, da u Zrenjaninu nema tehnologa, da u Zrenjaninu nema ljudi koji poznaju tehnologiju proizvodnje guma, da u Zrenjaninu nema ljudi koji se razumeju u postupak procene uticaja, u postupak zaštite prirode i zaštite životne sredine. Recite mi da u Novom Sadu nema običnih građana koji znaju kako se zidaju, kako se gradi parking, kako se grade zgrade, kako se čuvaju parkovi. Pa jel ih nema? Naravno da ih ima. Naravno da ih ima i važno je te ljude podstaći da prepoznaju svoju ulogu u razvoju javnih politika. Dakle, to je ono što ljudi, obični ljudi, što organizacije civilnog društva mogu da urade, jeste pre svega da podstaknu i da probude savest. Nama je potrebna mobilizacija društva. Mobilizacija društva u zaštiti javnog interesa. Svakog onog pojedinca koji na bilo koji način može da doprinese. Nemojte biti u zabludi da ne možete zato što se bavite, recimo, nekim poslom koji nema veze sa urbanističkim planiranjem. Posao onih koji se bave planiranjem, koji se bave izdavanjem dozvola, jeste da nama, običnim građanima, objasne šta rade. Dakle, kada se pojavite na javnoj raspravi, vi ste oni koji pitate, a njihova je obaveza da vam odgovaraju. Ne postoji zakon koji vama, zato što niste tehnolog i ne poznajete proces proizvodnje guma ili ne znate šta je vulkanizacija, da vi ne možete da učestvujete u takvim postupcima i da tražite objašnjenje kako to utiče na životnu sredinu u gradu u kome živite. Da skratim priču, dakle, budite solidarni, koristite sve one mehanizme koji vam stoje na raspolaganju i uvek imajte, otvarajte vrata, nemojte zatvarati vrata nikome, nemojte vaše komšije, kolege iz drugih organizacija isključivati, uključujte. Dakle, uključujte i širite, prosto širite dobru vest o tome da građani mogu nešto da urade i nešto da promene, jer mogu. Hvala, Mirko. Ja sam sad zaboravila što sam Zoricu htela da pitam. Da, bilo je reč o tome šta je sve ono što je, na što bi trebalo obratiti pažnje, šta je ono što je potencijalno ugroženo ovakvom investicijom. I Mirko je pomenuo upravo ove dragocene ljude iz, znači i u Zrenjaninu i u bilo kojoj sredini postoje neki ljudi koji prosto rade svoj posao. Znači, dovoljno je da postoje, recimo, u tužiloštvu jedna zainteresovana tužiteljka. Pa onda, ne znam, u Agenciji za borbu protiv korupcije, dovoljno je bukvalno jedna i po osoba da se dokaže nešto i da onda neka nebulozna tužba padne i na sudu. I znači, ono što jeste opasnost, to je stanje u medijima i to sad stvarno treba da vršimo jednu selekciju tako, i šta čitamo, u šta ćemo da verujemo. Zašto? Jer je alternativa, ako mislimo da se to nas ne tiče, ono što se dešava u Boru, da ne kažem selu Krivelj, ono što se dešava u Smederevu, neobjašnjive, grozne stvari, čuli smo Bejrut, vidimo kako to može da izgleda. Da, sada je recimo i Pančevo zabrinuto zato što je ima nekoliko puta veće skladište u odnosu na ono što je puklo u Bejrutu, ako sam ja dobro informisan. I to bih volila da znam, nije ni Pančevo preko sveta. Nije. Ja ne znam šta se dešava tamo u nekoj
zoni njihovoj, Azotarinoj, čije i već. Pančevo je samo, ako mogu, zabrinuto zbog katastrofalno loše izrađenog plana i strateške procene uticaja od strane gradske uprave. Dakle, to je prosto, ovo je još jedan primer. Takav, dakle, neko u gradskoj upravi je katastrofalno loše uradio svoj posao. I da, to rezultat, imamo temperanu bombu. I vraćam se na ono da svako uradi svoj deo posla. Znači u onoj našoj uspešnoj inicijativi na odbrani gradskog jezerceta, tako, i prosto ono, zone za disanje neke, ove, neki ljudi su dreždali bukvalno dan i noć pod mostom, a neko je pisao pisma, zahteve svima okolo. Znači, jako mnogo je bilo tih poslova koje je neko obavljao. Ja kao biolog možda ne znam šta će se dešavati u bilo kojoj valjari na svetu gde si tamo neki sumpor, otko znam, gura pod nekim presama u neke gume, ali mogu da kažem da je prilično laž da u nekom zahtevu neće uticati bilo šta što se emituje iz gigantske fabrike na obližnje svetski zaštićeno područje, specijalni rezervat prirode, stari BG i Carska bara, jer je on specijalni rezervat, baš zato što su ptice u njemu pre svega zaštićene, sve evropske močvarice se tamo gnezde. I ako tamo piše u jednoj tabeli da to prosto piše ne, ne vidi se uopšte, nikom nema uticaja. Pa jedino ako vežete svaku pticu za svoju granu, ali i ono što dođe do njih, do Carske bare, za ta dva kilometra, već čini za to ramsarsko područje, to je dakle svetski nivo zaštite, čini nešto neoprostivo. Znači, mi smo obavezni da to sačuvamo. Hvala Zorice. I sada bih prepustila reč Dušanu, nekako da je završimo ovu tribinu. Da, sa porukom da su promene ipak moguće i sa apelom da se svi mi u našim malim sredinama zapravo interesujemo za probleme onih drugih, jer su to na kraju krajeva naši zajednički problemi i naše zajedničke borbe. Pa evo, Dušane. Pa sve su ovo naše zajedničke borbe. Mi zapravo predstavljamo jedno društvo. U nekom društvu postoje neka pravila koja vežu ljude, je li tako? I zapravo ovde se borimo svi jedni za druge. I to je ono što je činjenica. Samo kratko da se složi, Mirko je rekao odakle smrdi, ja se slažem odakle smrdi. A gde je zapravo taj osnov, koruptivni element koji dovodi do svega ovoga? Pokušat ću samo kratko kroz prizmu poštovanja zakona onoga što se dešava sa vodama, verujem da znate, ali evo, ugovor kojim je dato javno-privatno partnerstvo u vodovodu, u Zrenjaninu, je potpisan u februara 2015. kada je zakon o komunalnim delatnostima to zabranjivao. Eksplicitno, potpuno jasno. Šta se desilo kada smo se pobunili? Mislite da neko otišao u zatvor? Oni su 4 godine kasnije promenili zakon da bi retroaktivno ozakonili nešto, neku prevaru od pre 4 godine. I ovde će da rade iste stvari. Ja zato kažem, mi ne možemo da očekujemo da će institucije bilo šta da urade. Pa evo da postoji neka institucija nekog javnog tužioca u Zrenjaninu, ne znam koga, pa ne bi ta priča sa fabrikom vodo prošla. A kad je ona prošla, pa što ne bi mogao i Lingvon? Pa naravno da može. Naravno da može ako nema odgovarajući otpor. Taj otpor moraju da daju građani. Jedino građani imaju tu moć. A to je naš život. Ti ljudi tamo koji donose zakone, koji ih zatim krše, to su naši javni činovnici. Nisu oni došli iz Holandije ili s Marsa. Nego su naši, mi ih plaćamo. U čijem interesu oni treba da rade? Pa samo i isključivo u našem. Da bi naš interes bio zadovoljen, mi prvo moramo znamo šta oni to rade. Kako možete vi da, zamislite vi tu idiotariju, znači mi sad ovde celo vreme pričamo o fabrici guma u Zrenjaninu. Ljudi, takva fabrika u sred Banatske ravnice, pa kom idiotu je tako nešto palo na pamet? Pa kakav je to plan koji je mogao uopšte da pretpostavi da u sred njiva ti napraviš trovačnicu? Kako je nekome to palo na pamet? To je fascinantno, ali to zapravo pokazuje da ništa nije važno, da je sve moguće, da će sve da urade. Dok god ti imaš šta da se otme, oni će da otimaju. Ako mi ne budemo pružili otpor, to će se tako i završiti. Ne treba biti neki veliki vizionar.
Tako da, i mi u Zrenjaninu pokušavamo, dajte ljudi da se organizujemo, da sarađujemo, da podižemo se, šta ćemo, kako ćemo da reagujemo, pa ne moraju sve ni da znaju. Vidjet će, kad bude bilo vreme, onda će da znaju i šta. Ali, tamo je 4 kilometra nekog zida podignuto. 4 kilometra, shvatate vi kolika je to fabrika. 4 kilometra ograde. To je drugi kineski zid. Ne znam da li se vidi sa Meseca, ali sa neke manje razdaljene se verujem vidi. To se dešava na 50 kilometara od Novog Sada. Ne na 5000 kilometara. A i da i na 5000 kilometara mi smo jedno društvo. I mi treba solidarno da rešavamo probleme i mi iz Zrenjanina da budemo ovde sa vama kada se, kada uništavaju ovde prirodu, kada otimaju vaše javno vlasništvo, ono što pripada svima vama. Tako moramo biti svi zajedno i kada je u pitanju Zrenjanin, i kada je u pitanju Bor, i kada je u pitanju Pirot, i tako dalje. To je naša država. Naša država, ne njihova. Zato sam je rekao prošli put, ovo što mi sad svi radimo, to je samoodbrana. Klasična odbrana. Mi smo napadnuti. Ako to ne shvatamo, pa kako da vam kažem, neće se završiti dobro po nas. Ali ajmo da se probudimo jedan put, i da u tom, eto, smislu, da ne dužim sad previše, jer smo sve rekli sad, da opterećujemo ljude sa nekim detaljima, šta... Evo, samo jedan primer, kolika je idiotarija. U tom rešenju piše da će ta fabrika da bude priključena na gradski vodovod. Gradski vodovod koji je u Zrenjaninu je isključio postrojenje za prečišćavanje vode, jer ne može da snabde grad dovoljno količinu vode. I sad ćete vi da nakačite još nešto tako na znači to, zatim i na kanalizaciju, bez kolektora i tako dalje. Znate koji je odgovor lokalnih vlasti kada im sve ovo saspete u lice? Oni nemaju drugi odgovor nego kažu, pa nismo mi valjda idioti i mi ovde živimo. Ako je to odgovor neke institucije, onda ja nemam više pitanja. Znači tu instituciju treba menjati. To je ključna stvar. Znači moramo, što je Mirko rekao, ne smrdi nigde drugo, smrdi tamo gde se donose odluke. Tamo je smrad i kafilerije, tamo je smrad i Linglonga, tamo je rešenje i vode, tamo su rešenja. I to moramo da shvatimo i da fokusiramo svoju pažnju na važne stvari i da zajedno delujemo ako hoćemo da preživimo. Ako nećemo, pa opet dobro, ali bio bi red da i to konstatujemo. Evo. Hvala Dušane. Ja bih se zahvalila pre svega organizatorima, domaćinima Omladinskom centru CK13 i Crnoj kući. I ideja ove tribine je zapravo bila i da povećamo malo vidljivost ovde u Novom Sadu, budući da su pokrajinske institucije mahom ovde, da pozovemo drugare iz Novog Sada koji imaju svoje male lokalne borbe da ih podele sa nama. Nažalost, danas nemamo toliko vremena, ali opet otvoreni smo za nekoliko pitanja iz publike kojih ima i nadam se da ćemo u nekom narednom periodu moći da se, eto, na neki način pohvalimo da smo se povezali sa prijateljima iz Smedereva, iz Boja i iz drugih gradova koji imaju slične probleme. Pa eto, otvorilo bih prostor za pitanja kojih ima. Imamo neki mikrofon koji je bežičan. Eto, ozirane izvoli. Jedno pitanje, da li ste probali da organizujete neku inicijativu na temelju Zakona o lokalnoj samoupravi, odnosno da na politički način reagujete, dakle ne proceduralno vezano za javne rasprave, za uticaj životnu sredinu, nego da politički reagujete, dakle, građanski organizovano, da li ste pokušali da organizujete ili izbor građana, ili dalje, kako vam se to što čini, ili što je teže, ali referendum, dakle referendum, to u smislu koje pričamo o zarobljenoj državi, pričamo, ja mislim isto tako pričamo o ljudima koji su zarobljeni, dakle, koliko je realno da je moguće da se građani iz Zrenjanina zaista masovno organizuju i odbrane pravo na čist vazduh. Zašto to pitam? Zato što su vratno mnogi ljudi isto tako uslovljeni na mnoge načine,
danas ne razmišljaju o čistom vazduhu, danas razmišljaju o tome da će imati šta da jedu. Zašto? Zato što imaju posao, zahvaljujući tome što su članovi vladajuće partije. U tom smislu, nisu samo, u tom smislu, kad pričamo o zarobljenim institucijama, treba isto da razmišljamo o tome i da govorimo o tome i o ljudima. Koliko je moguće i koliko je realno da se ljudi ohrabre i da zaista, jer fabrika je krenula da se gradi. I to je već samo po sebi mali porez. Ali, ako se svede na politi, ako se digne, kako se ona prebaci na političku ravan, a to znači mogućnost da se organizuje neki referendum, dakle da se o nekoj stvari građani organizovano pitaju, a da nije u pitanju izborni ciklus, onda više neće imati problema sa vama kao samo sa neukima, nego će imati problema sa vama kao sa nekim ko odlučuje i koristi isto zakonom određene mere da kaže njegovo mišljenje. To je već novi nivo problema koji bi prouzrokovao vlasti i, kako kažem, nekako bi imali bi verovatno mnogo dinamičniju situaciju. Eto, to je samo moje pitanje. Hvala, Ozrena. Mislim da je ovo tema za razmišljenje za Dušana. Pa, ja mogu da kažem da organizacija koje pripada postoji nekoliko godina, ali neki novi život smo joj sa nekim novim ljudima udahnuli pre nekih godinu dana. I to ono čime se do sada smo se bavili, to je ono što je javno dostupno i nismo uspjeli da uđemo u taj prostor o kome ste pričali, ali svakako da to jeste nešto o čemu treba razmišljati. Znači, mi zapravo imamo problem sa političkim odlučivanjem. Mi smo imali neke proteste ranijih godina, pa mi je tadašnji sagovornik u nameštenom studiju rekao da je to politički protest, gradonačelnik Zrenjanina. I pokušao je na toj tezi da sve ono što mi radimo je zapravo politika, da poentira, a zapravo je bio poražen. Jer sam odgovorio da to jeste politika. Naravno da jeste politika, ali nema on autentično pravo da se samo on bavi njom. Ili samo oni da se bave tim. Tako da, postoji sigurno raznih modela na koji može se delovati politički, ne samo jedan, vi ste pomenuli jedan, postoji još sijaset mogućnosti na koji način možemo da delujemo i sigurno će građanski preokret zajedno sa svojim partnerima u samom gradu da uradi, da napravi taj dodatni napor i da pronađemo neko najbolje rješenje. Ovo sad što se dešava je urgentno, reagujemo danas, gasimo požar, a fabrika, rekao sam i na početku, je dogovorena verovatno nekih 2-3 godine pre nego što će se pojaviti prvi tekst u novinama. Tako da, sve je bilo pripremljeno. Naše je danas, eto, kad već, evo sad smo imamo kafileriju, tamo situaciju, ljudi su sad izašli. A zašto su izašli? Zato što je momentum bio takav da je naprosto nesnosan smrad čim otvoriš vrata. Ako mi dođemo danas se oborimo, i zato razumijem što me pitaš, znači, mi danas ne možemo da rešimo problem takvog jednog malog, relativno malog zagađivača, jer on radi, kako ćemo da rešavamo onda problem neke industrije koje ulože milijardu evra ili već čega. Tako da, još jedan put, ja pozivam uvek sve građane da se uključimo, da pronađemo najbolje modele i da reagujemo tamo gde je zapravo uzrok problema, a to jesu politička mesta donošenja političkih odluka, to jesu skupštine, to jesu institucije, drugih nema. Znaš što sam mislim da samo treba građani da donesu odluku, na kom god mestu, ona može biti na ulici, ali oni moraju doneti odluke, ona mora biti jasna i nedvosmislena i mora biti vidljiva. U tom smislu treba neka organizacija koja će vidjeti šta su građani odlučili. Oni ne moraju imati zakonski zadovoljeni, ali poslati ili sa ulice ili gde god, ali mogu i biti zakonski zadovoljeni, zakon lokalnoj samoupravi to omogućava, ali je potrebna jako organizovanje zbog prosto, jer su to mogu političke partije koje imaju ove kako se... Ba ne mogu. Ne, ni sve, samo Srpska napredna stranka. Dakle, ali, ako građani odluče, a to znači ako su ohrabreni da izađu na referendum, da daju svoj potpis,
i ako ih usnime kamere da, su, da kažu neka, daću svoj potpis, e onda, onda je moguće rešiti na tom nivou, e onda će početi da sluši institucije. Koliko ja znam, samo eto kratko, potrebno je 10% od ukupnog biračkog tela overenih potpisa da bi se, da bi se pokrenuo. Koliko? U roku od 7 dana, da bi došli u poziciju da možemo referendumski o tome da, da se izjasnimo. Grad Zrenjanin je po poslednjem popisu imao nekih 130.000 sa, sa okolnim mestima, pa izračunaj koliko je to overenih potpisa u roku od 7 dana i koliko je to realno. Mi jesmo radili neke druge mehanizme, zajedno, na primjer, sa, sa, sa ovaj, Birodijem smo radili neke istraživanja koja su bila ciljana, koja su jasno definisala procente ljudi koji su zabrinuti, koji, koji odbijaju da se to desi i tako dalje, ali ne postoji zakonski osnov da lokalna samouprava reaguje. Fabrika vode je stala pre mjeseci i po dana na sajtu grada, toga nema. Nema, eto toliko reaguju. Znači, ili reagujemo van institucionalno, ili smo dovoljno jaki da uradimo to, da skupimo 13-15 hiljada potpisa. Znate koji je to posao za jedan Zrenjanin? To je za 7 dana, ludilo. Da, ja bih se nadovezala, odlično je momak video i onu stranu bede koja, materijalne bede, egzistencijalnog problema, ali opstanka, zašto prolazi ta mantra o radnim mestima i šta ja znam. Upravo zbog toga, je li tako? E sad, taj odgovor, ove, to smo videli što se tiče politike, ali kako izgleda, može da vas bude i u milionima, baš me briga, je li tako? A sa druge strane, nije to slučajno zakomplikovana takva situacija da mi nešto kao osvojimo kao neku malu pobedu. Zato se oni toliko čuvaju od, od tih kao malih pobeda. Znači, i dalje mislim da je mnogo važnije da, da pronađemo ta svetla mesta. A to su upravo ove, ljudi koji će videti da nije razvoj ako će to toliko da košta. Ne postoji nikakav razvoj koji opravdava da ti sutra imaš samo tu bednu platu i ništa drugo. Ne, ne možeš to bukvalno iz ove kafilerije štipa vazduh za oči. To sad ne treba čekati više, je li tako? E sad, što se tiče upliva ovih politike, ja mislim da nisi na to misli, je li tako? Ovo standardno rad, jer tu, tu ima, tu je još jedno ovaj, drugo polje delovanja, znači mislim da, da bi oni, češće se dešava da u toj organizaciji posla nude tu vrstu pomoći, a to nekad može isto da bude kontraproduktivno. Znači zato je autentično ono ovi, građansko organizovanje po, po ovi, nekim oblastima interesovanja ili po mogućnosti. To sam mislio kad sam rekao politika, baš to. Samo da dodam još. Da, i to je ovaj dobar naslov, svakodnevno je politika. Znači sve ovo što, o čemu mi radimo, to isto politika. Pre nekih par meseci smo mi pravili neku javnu tribinu na kojoj je bilo, bilo prisutno tada nekih 500-600 ljudi, jedna, jedna puna sala nekog kulturnog centra u Zrenjaninu. Na temu zemlja, voda, vazduh, zapravo sve ono što imamo, što nam uzimaju. To je jedan deo društva. Onaj prvi deo društva koji zaista razmišlja stomakom, a to je, to je, to je tuga koju mi svi zajedno živimo. Je isti taj kulturni centar napunio kada su oni raspisali za konkurs za, da, za, za zapošljavanje. Isti broj ljudi, isti broj ljudi je tamo otišao jer on razmišlja, pa ne znam, da me truje, ali ja neću ne dočekati to trovanje ako ne, ne preživim do tada. E, to je to. Ako bih mogao da se nadovežem. Dobroveče, Gojko Stojinović iz Zrenjanina. Ovde sam večeras u dvojakoj funkciji, prvo kao zabrinuti građanin i neko ko je podneo mišljenje o potrebi izrade studije uticaja na životnu sredinu za, za izgradnju fabrike Linglong, a sa druge strane i kao neko ko je aktivan u udruženju građana Stop Kafileri, koje smo pomenuli večeras, i hteo bih samo da se nadovežem na, na ovaj Dušanov komentar. Udruženje građana Stop Kafileri, iako neformalno, veoma je organizovano. Mi smo prošle subote imali
tu takozvanu protestnu vožnju, jer se držimo nekih preporuka s obzirom na situaciju, dakle, minimum kontakta. Protestna vožnja je bila sa preko 100 automobila koji su se kretali gradom. Protestna vožnja je bila najavljena, imali smo maksimalnu saradnju policije koja je kontrolisala saobraćaj, zaustavljala i propuštala nas. Ali smo sa druge strane imali ovo što je takođe, što su rekli Dušan i Mirko, a to je taj neki vonj, pre bi ga tako nazvao, koji se osjeća sa neke druge strane, a to je izjava čelnika jedinice lokalne samouprave koja formalno podržava građane, bez toga da se i u jednom trenutku sastala sa bilo kim od predstavnika udruženja građana Stop Kafileriji, bez toga da je pozvala te građane da porazgovara sa njima, da ih pita koji su to problemi, koje su činjenice, šta je to što njih, odnosno nas, muči i koji su to problemi. Ona je organizovala sastanak sa izvorom problema, odnosno sa predstavnicima kafilerije Prekon, koja je u vlasništvu industrije Mesa Matijević, i sa njima razgovarali o nekim problemima za koje oni smatraju da su naši problemi. Bez, kažem, da su nas i u jednom jedinom trenutku, na bilo koji formalan način, čak obavestili ili pitali da li nas uopšte interesuje da mi prisustvujemo, da neko od članova, delegirani predstavnici, prisustuju u tom sastanku i kažu svoje mišljenje. A kamoli da pre toga sastanka razgovaraju sa izvorom informacija. Sa takvim ljudima, ja mislim da nema nekog razgovora, jer oni jednostavno ne žele da razgovaraju sa stranom koja je opterećena, sa stranom koja definitivno ima problem, sa stranom koja ukazuje na neke probleme u prirodi, u društvu, u zaštiti životne sredine. Ja se igrom slučaja bavim zaštitom životne sredine i upravljanjem otpadom preko 10 godina i prilično dobro poznajem situaciju u ovoj državi što se toga tiče. I mogu samo da kažem da ne postoji sistemsko rešenje, ne postoji institucionalno rešenje, sve je prepušteno građanima koji, kao što i građanski preokret organizuje, tako su organizovali i udruženje građana Stop Kafileriji i pokrenuli jednu inicijativu koja i dalje traje. Sada je u ovom trenutku u toku potpisivanja, danas je lansirana online peticija, uskoro kreće i peticija od vrata do vrata. Dakle, borimo se svim mogućim sredstvima i moram jednu stvar da naglasim. Ja lično živim u delu grada koji je, mogao bih reći, minimalno, ako uopšte, pogođen problemima sa neprijatnim mirisima iz kafilerije. Ja sam aktivan član i u nekom organizacionom odboru ovog udruženja samo zato što ne želim da ne uradim ništa kad su došli po Jevreje, kad su došli po komuniste, kad su došli po Rome, jer kad dođu po mene neće biti nikog da meni pomogne. Hvala, Gojkane. Dušan ima repliku. Nije replika. Ja sam Gojkanu rekao malo pre, čuvaj se da najaca i kad ti darove nose. E, to je to, sad ti kažem javno. Kada jedan ovakav grad o kome smo mi večeras pričali kako funkcioniše, na svom sajtu napiše, evo mi sad reagujemo zbog protesta građana. A meni to budi neke čudne misli. Počinjem da razmišljam, zašto oni to rade? Na kraju, koliko sam video, oni bi sad tu kafileriju najradije da isele. Ali čime? Pa tvojim i mojim parama. Pa je potrebno malo da vrištimo i da cičimo, da malo pojačaju taj smrad, da izađe još više ljudi i da se napravi jedna situacija koja treba da dovede do toga javni novac, da ne bi Matijević gubio pare, mi ćemo da mu prebacimo fabriku jedno od 5 km dalje. Ti si došao iz Zrenjanina, da te policajac sad zaustavio i da je hteo da ti isključi saobraćaja, našao bi ti bilo šta. Nemaš ispravnu sijalicu, postoji zakon. Kako je moguće da mi iseljavamo jednu trovačnicu umjesto da je zatvaramo? Ja i o tome želim da razmišljam i pričat ćemo svakako. Da li ima još nekih pitanja, komentara? Ima?
Da, zdravo. Htela sam da pitam u vezi te javne rasprave, šta može da se očekuje od toga? Odnosno, pošto pretpostavljam da fabrika sad u ovom trenutku ne možemo da očekujemo da će biti zatvorena, znači da će ceo projekat da bude otkazan. U tom slučaju, šta mi možemo realno da očekujemo od učešća u javnoj raspravi? I sad, ako se donese ta procena zaštiti životne sredine, je studija, da, i ako se uključe sad neki eksterni stručnjaci koji će da obore tu procenu, makar na toj javnoj raspravi, šta može od toga da se očekuje? Da li realno uopšte se desi da se obori ta studija? I recimo, ako se donese neka studija i oni krenu sa radom te fabrike, da li će postojiti neko eksterno telo koje će kontrolisati rad te fabrike u tom nekom smislu, da li se poštuju i dalje ti propisi? Čak i oni ako pristanu na neku nove neke obavezujuće stvari, ko će da kontroliše to, da li se to poštuje? Ja ću da odgovorim. Dakle, hvala na pitanju. Ne postoje eksterna tela, postoje institucije države koji su zaduženi za sprovođenje nadzora nad poštovanjem zakona u oblasti zaštite životne sredine. Studija o proceni uticaja, pored različitih delova koje sadrži mere koje su propisane. Dakle, ono što je važno znati, studija o proceni uticaja ne služi da se spreči izgradnja nekog projekta ili nekog objekta. Dakle, ne bismo mi mogli da banalizujem stvari, bar nama koji vozimo automobile trebaju gume, znači mora oni negde da se proizvedu. Dakle, studija procene uticaja služi da se negativni uticaj otklone, odnosno prvo identifikuju, zatim da se otklone time što će se predložiti neki drugi način na koji će da se sprovode tehnološki proces i da se projekat realizuje. Ako ne mogu da se otklone, da se smanje na onu meru koja ne proizvodi zagađenje životne sredine, odnosno ne proizvodi negativni uticaj. I to se postiže time što se u studiji propišu mere. E, ko je onda dužan da prati sprovođenje mera? Dužna je inspekcija za zaštitu životne sredine. Dakle, nije potrebno da postoje eksterne institucije, to treba da rade državni organi. E sad, što se tiče prvog dela pitanja, to je da li šta sad mi možemo i kako možemo, ja ću da ne zvučim pretenciozno, prosto mi je to najsvežiji i najjači primer. Postoji jedna ideja u Beogradu koja je u nekom trenutku zaživela u nečim glavama, a to je da se spomenik kulture Kalemegdanska Beogradska tvrđava uništi, da bi tamo bila izgrađena gondola. E pa nije izgrađena. Zašto nije? Zašto su reagovali građani. Zašto studija o proceni uticaja nije još? Zašto nisu dobili saglasnost? Zašto su reagovali građani i stručnici? Dakle, svako opet ko mi kaže da ne može, eto jedan primer da može. Dakle, građani mogu kroz taj postupak da podnesu svoje primedbe, svoje viđenje. Ja opet se vraćam na to kad kažemo, nemojte imati u vidu kad kažemo građani da je to sad neki puk, neka beslovesna masa, ne. Među vama ovde postoje ljudi koji imaju nekakva specifična znanja. Vi dolazite, vi imate neki svoj posao kojim se bavite. Dakle, vi svi ovde, uključujući nas koji sedimo ovde na ovim stolicama, imamo nekakva znanja. I stvar je u tome da u postupku javne rasprave ta znanja iskoristimo kako bismo, ne da bismo zaustavili projekat, ne da bismo se nekome suprotstavili, nego prosto da bismo obezbedili da učešće, da proces donošenja odluka bude u skladu sa načelima i sa načelima zaštite životne sredine i sa propisima. Dakle, u tom postupku građani mogu da urade dosta. E sad je pitanje da li hoće, da li će biti dovoljno svesti. Mene ohrabruje ono što se dešava na polju građanskog aktivizma u Zrenjaninu. Ne ohrabruje me ono što se dešava u gradskoj upravi, to je skandalozno. To je prosto, pa nemam drugi komentar nego da je to skandalozno. I neprimereno reći ću otvoreno, smatram da ljudi koji učestvuju u izdavanju takvih građevinskih dozvola i takvih rešenja treba da osete duboki profesionalni stid, a zatim i da se stide pred svojim komšijama i svojim sugrađanima zbog onoga što rade. Hvala.
za ugovaranje. Da, sam se htjela da dodam, baš zbog te korupcije koju svi pominjamo, koju znamo da se dešava, šta nama garantuje će recimo ta inspekcija neka da ne bude korumpirana, ja verujem da hoće. Recimo imamo primjer uljare, ja živim preko puta uljare i to fabrika koja funkcioniše već godinama i stalno sam slušala glasine o tome kako nemaju odgovarajuće filtere za vazduh, za vodu i kad god dođe inspekcija, ta inspekcija biva potplaćena. I šta nama garantuje da to neće da se desi, znači, eto to, da li će postojati kad se, ako ta fabrika počne sa radom, neko ko će, zato kažem eksterno telo, neko ko će to da proverava na neki način. A još nešto sam se htjela pitam u vezi te same javne rasprave. Šta možemo da očekujemo u smislu mi, obični građani koji želimo da učestvujemo u tome, kako mi da se pripremimo za to? Da li će postojati neki način organizovana priprema za to? I šta se uopšte dešava na javne rasprave? Pa sad je to malo duža priča. Da. Mi recimo RERI radi na tome i pruža tu vrstu podrške i građanima i organizacijama civilnog društva u smislu da delimo ta znanja, obučavamo ljude kako da učestvuju na javnim raspravama. Dakle, ono što treba na početku da znate jeste da svaki javni uvid i javna rasprava jeste prostor i mesto gde građani Republike Srbije imaju pravo da postave pitanje i podnesu primedbe. Tu niko nema pravo da ih pita zašto su tu došli, koje je njihovo formalno obrazovanje, ko ih plaća, ko im je bilo šta. Dakle, to je mesto gde građani ne odgovaraju na pitanja, nego postavljaju pitanja. Dakle, to je za početak, mislim da je to jako važno. Dalje, opet kažem, ne možemo, teško je pripremiti ljude da oni budu sposobni da daju stručne komentare. Zato što, prosto, samo uzmite da u studiji procene uticaja je potrebno analizirati činioce životne sredine, dakle vodu, vazduh, zemljište, zaštićena područja, zaštićene vrste. Dakle, teško je da se u jednoj osobi objedinje sva ta znanja. Zato je pre svega, kažem, uloga organizacija civilnog društva da mobilišu i ohrabre stručnu javnost da se u takve postupke uključi. Evo, kao što sam rekao, evo sam tu među nama, Kojkan je rekao da se bavi otpadom već 10 godina, on je sigurno u stanju da ozbiljnu analizu i da ozbiljne primedbe na postupak procene uticaja kad je vezano u vezi sa upravljanjem otpadom. Dakle, nemojte se truditi da sada da se sada obučavate za to da dajete stručne primedbe, ali vi znate, vi koji živite u Novom Sadu, vi koji živite u Zrenjaninu, dakle, vi znate šta se u vašem okruženju nalazi. Mi smo skoro imali slučaj, javili su nam se ljudi baš iz malo prepomenutog Pančeva, tražeći da im pomogne. Ja sam upravo rekao, ljudi, pa ja ne znam šta se nalazi pored te rodine. Nisam nikad bio tamo, ja ne znam koliko su udaljene kuće. Ja mogu da vam kažem, recimo, da to što u tom planu ne piše koji je kapacitet tog objekta koji bi trebalo da služi privremenom skladištenju opasnog otpada, ja mogu da vam kažem da je to veliki propust. A na što će to da utiče? Tu morate da pomognete vi. Dakle, vi znate, kada pričamo o vašem gradu, o vašoj okolini, vi znate gde su parkovi, vi znate gde su mesta gde se ljudi okupljaju, vi znate gde su ti javni resursi koji treba da budu očuvani. Studija procene uticaja zato ima taj segment koji kaže da se obezbedi učešće javnosti, da ono utiče na proces donošenja odluke. Taj postupak procene uticaja, on je vremenom evoluirao dalje i dalje, tako da se sada posmatraju i uticaji na društvo, dakle, uticaji na odnose unutar lokalne zajednice. Dakle, to je ono što vi poznajete bolje od bilo kakvog stručnjaka, bolje od bilo kakvog inženjera ili tehničara koji je zadužen da studiju procene uticaja izrađuje. Dakle, kod nas je, nažalost, praksa kad su u pitanju studije procene uticaja jako loša. Veliki je broj studija koje su ispod svakog standarda, koje su radili ljudi koji, ja neću da ne dovodim u pitanje njihovu stručnost u smislu njih formalnih kvalifikacija da to rade, ali iz samih dokumenata vi vidite da su ih radili ljudi koji
koji prosto nisu imali znanja. Pa čak možete, recimo, na, preporučujem da pogledate na Facebook stranici Rerija kako izgledala studija o proceni uticaja za gondolu u Beogradu i kako izgledala, zapravo, javna rasprava, kako izgledala javna rasprava za TENT A1 i A2 nedavno održana u, u Obrenovcu, kada izrađivač studije rekao, pa nismo mi mislili da napravimo tu studiju, nego ako. Mi smo ovaj, davno dotakli dno i sada ga probijamo i naš posao je da, da ovaj, zaustavimo to još dublje poniranje kad nuda. Pa nemojte da vas obeshrabri to što neka studija ima 300 strana i što je napisana nekakvim suvoparnim tehničkim jezikom. Vi znate šta se nalazi u vašem komšiluku, vi znate gde su parkovi, vi znate koje su potrebe vas kao običnih ljudi i koje su potrebe vaše zajednice. O tome se radi u proceni uticaja. To je instrument koji uključuje lokalne zajednice u proces donošenja odluka. Evo, ja ću samo zaista se, ono, jako kratko, delim tvoju zabrinutost. Znači, kako će to da izgleda? Ovi ljudi sa stolom ovde već nekoliko meseci sarađujemo, gotovo svakog dana, a u jednom postupku koji treba da nas dovede do javne rasprave o studiju proceni uticaja i sigurno ćemo se potruditi da taj deo bude urađen kako treba. Ono što jest problem, kako ćemo znati da li to što piše u nekoj studiji, možda napisano valjano, da li to funkcioniše u praksi. Znamo da nemamo instrumente za merenje kvalitete vazduha, znamo da ne verujemo institucijama koje nam daju izveštaje sa mesec dana zakašnjenja. Mi u avgustu dobijemo kakav je bio vazduh u julu. Ne znam od koliki nam je koristi, ali će svakako, ja mogu bar ti kažem, da ćemo iz gradskog preokreta pokušati na svaki mogući način da dođemo do resursa, do sredstava, bar za neko kvalitetno građansko merenje, nešto što sigurno ne može da neki rezultat koji je netačan, da to uradimo zaista onako kako treba, kada već institucije nisu u stanju to da urade. Naravno da razmišljamo o tome, znači zaista delim zabrinutost koju si iznao. Hvala Tučane, ima još jedno pitanje. Hajde, molim te. Evo ovako, pa mislim da se malo vrtimo okrug, ne znam da me dobro čujete. Da malo mašimo temu, što bi rekli, zato što kada je u pitanju javno mnjenje i mišljenje jednog običnog građanina ili skupa građana u državi gde imate apsolutističku vlast jedne partije, mislim da nema poente. To što ćete vići od vrata do vrata i pitati, izvinite, da li ste vi primetili da je kod vas zagađen vazduh, da li ima smisla da vam taj čovek koji glasa za vladajuću partiju iz ovog ili iz onog razloga kaže ne, da, ja sam primetio, zagađen je vazduh i ja sam protiv toga. Ne, nego on će reći, ja se klanjam, da ne kažem kome, vrhovnom vođi, sve je super, meni je ekstra, a taj čovjek možda nema ni da jede sutra ili da plati računa. Znači, to da li je studija izvodljivosti ovako, da li sam ja inženjer ili sam uličarka, to je nebitno. Nego bitno je to da se pojedinci, takođe i društvo unutar jedne države, ili zvalo se to Unija, Evropska, Američka, Ruska, nebitno, nemaju uticaj na donošenje odluka koje su globalne. Ovo što sada pričamo ovde nije karakteristika samo za Republiku Srbiju, odnosno region, kako se po najnovijoj nomenklaturi zovemo, nego je globalna pojava. U Rusiji, znači, znam pouzdanu informaciju, u Sibiru, su u jednoj velikoj fabrici za proizvodnju teške metalne industrije spustili dimnjak. Znači, ocekli dimnjak koji je jako veliki, spustili ga i čitavu regiju jednu zagadili. Znači, ne radi se o tome da li je vaša kuća iza drveta, pa vi ne osjećate taj smrad ili taj dim, ne primećujete. Pa vi ste svejedno na tom području. Da li je tu radioaktivnost, ultravioletne zračenje i tako dalje. Znači, vi ste izloženi to da li ste se vi zaklonili za drveta, pa ne vidite direktno, to je nebitno. Tako da hoću da kažem da je globalna pojava i da građanske inicijative, odnosno to što pričate javne, kako se već zove, javna mnjenja, javne rasprave, nisam sigurna koliko uopšte imaju smisla u jednoj takvoj konstelaciji stvari. A to ko donosi odluke, to nije ni predsednik države, to nije ni ta vladajuća stranka, to su neki veći igrači. Toliko.
Hvala na, pa sad nije pitanje, ali na komentaru. Ja ću sebi dati slobodu da odgovorim na ovo, pošto sam politikološkinja, čini mi se jedina ovde. Da, istina je da ne možemo mnogo da utičemo, pogotovo ne na globalne procese i na donošenje odluka na nekom globalnom nivou, ali eto, i sam ovaj program Omladinskog centra CK13 svakodnevno je političko, nekako ohrabruje ljude da uzmu inicijativu u svoje ruke i ako ne promenimo paradigmu donošenja odluka, a negde čini mi se da municipalizam kao način građanskog i lokalnog samoorganizovanja treba da bude posebna tema i ohrabrujemo da razmišljate i o seminaru na temu municipalizma. Ako dozvolimo da paradigma ostane ovakva, da se mi ni za šta ne pitamo, mislim da smo onako besciljno protraćili naš životni vek. Ako ne ustanemo za svoja prava, ako se ne borimo, ako ne podignemo glas, ako se ne ujedinimo oko zajedničkih interesa. To je interes i te osobe koja nema šta da jede, ili je ucenjena, ili je prestrašena, pa zato glasa za koga glasa, ali isto to zagađenje će pogoditi i nju. Da, Hajde da menjamo paradigmu, eto, ovo je poziv da promenimo... Apsolutizam, znaš, što je totalitaristički režim. Nekako smo se okupili ovde sa idejom da su društvene promene moguće i ja želim da tim tonom zatvorimo ovu tribinu i pozivom da se udružujemo od Subotice do Surdulice, svaka lokalna mala borba da bude vidljiva svima nama i da budemo solidarni međusobno. Ako nema više pitanja, ja bih se zahvalila i gostima i učesnicima od tribine, a pre svega domaćinima. Da li ima još neko pitanje možda? Samo komentar da kada ti dođe komšija koji nosi u svojim rukama peticiju sa kojim se viđeš svaki dan, bez obzira za koga je on glasao, za koga je iz bilo kog razloga, za koju političku opciju, kada mu doneseš jednu takvu peticiju i kada mu doneseš jedan takav predlog, mali je broj onih koji će odbiti. Ako je to realno stanje stvari, znači govorimo o realnom stanju, ako on oseti smrad, bez obzira za to je totalno van političkog spektra, to je osjećaj van političkog spektra. Dakle, on posebno u slučaju kada mu dođe neko koga poznaje, koga zna, sa kojim provodi dan, sa čijom decom, njegova deca idu u školu ili dele loptu na fudbalu, a to je faktička stvar, on će je podržati. Znači, to je moje iskustvo do sada u nekim stvarima kojima sam se bavio i mislim da je to tako. Bez obzira na ok, globalna slika, znate, to je sada pričamo o situaciji, da li da ja uopšte izađem odavde, pošto mi je auto u trećoj ulici, pa treba da pređem dva pešačka prelaza, pa će me možda udariti neki auto. To je ono što ja mogu da uradim, ja ću uraditi u svojoj sredini. Da, ali koliko projekata je obustavljeno? Ja se izvinjam, Gojkane, hvala svima, malo smo probili termin, što samo govori da je tema više nego aktualna i više nego... Kako bih rekla, pogađa više slojna, tako je. Ja se iskreno nadam da ćemo ovakva druženja, zapravo ovakav vid razmene informacije i energije nastaviti u nekom periodu kada se stiša situacija oko COVID-a, što da ne i ranije vidjet ćemo. I zahvalila bih još jednom svima. Mislim da je tribina bila onako više nego interesantna, bar meni iz ove pozicije, i nadam se da ćemo sarađivati u narednim borbama. Tako je.